Mislim da sam vidio jedno, ono crno. Gdje si mili? Gdje si mali? Pa gdje si? Šta to jede? Sad ću ja da ti dam da ruckiš. Jesi ti dečak? Joj, dečak. Ovo je dečak, čekaj mi. Joj, kako jede, znači nije jelo ko zna od kad. Valjda možeš negdje, nemam vode, sad ovdje ti dam. Gdje su ti one sestre? Evo i ovdje, čekaj da ti spustim. Evo tu. Vidi kako jede mučenje. Kad li je jeo zadnji put. Ručaj, mili, doneću vam ja opet sutra. Sad ću vam dam još, puno ću da vam ostavim. Puno ću da vam ostavim, puno. Puno da imaju sestre tvoje da ručaj. Da zoneš i sestre tvoje da ručaj. Just. Evo, puno, puno da ručate. Gdje li su ti one sestrike, a? Gdje li, mili? Ajde, ručaj, moram da idem, uhvatit će me mrak. Dovedi posle sestre one tvoje da ručaju tu, a ja ću sutra da vam donesem opet. Ja ću sutra da vam donesem opet, jer znaš. Ručaj, samo ručaj, dovedi posle sestrice da ručaj. O, ljudi moji, ovo niste vidjeli da ovako jede, preješće se. Ne može granola da se preješće. Ovo niste vidjeli da ovako jede. Kuća, ja uvijedam komarstvo. Ajde, Luce, mili Luce, Luce, jesi dičak ili devojčica? A isto devojčica, joj, sve devojčice, neko izbacio. Devojčice, sve. O, ljudi moji, isto devojčica. Ajde, čao, mili, čao.